U nameri da unaprede dostupnost i kvalitet obrazovanja za svako dete, Ministarstvo prosvete i UNICEF uz podršku Evropske unije predstavili su rezultate trogodišnje prakse inkluzivnog obrazovanja u okviru projekta Učimo svi zajedno u biotehničkoj školi u Aleksincu. Cilj projekta je, pored ostalog, podizanje svesti o važnosti inkluzivnog pristupa obrazovanju i zajedničkih napora ka ostvarenju tog cilja. Inkluzivno obrazovanje podrazumeva kvalitetno obrazovanje koje poštuje različitost, sposobnosti i potencijale svakog deteta, pružajući istovremeno podršku učenju svakom detetu kojem je to potrebno. Projekat Učimo svi zajedno vredan je 5 miliona evra bespovratne pomoći i finansiraju ga Evropska unija i UNICEF, a ima za cilj poboljšanje inkluzivnog obrazovanja u Srbiji. Inkluzivno obrazovanje je puno izazova, ali isto tako donosi i vredne nagrade i zahteva da svi relevantni akteri aktivno učestvuju u njemu. To su deca i roditelji, naročito nastavnici, ali i institucije na nacionalnom nivou. Mi zajednički radimo da obezbedimo da se svako dete u školi osjeća učeno i cenjeno. Škole mogu biti zaista uspešne samo ako se svako dete osjeća kao deo jedinstvenog tima. Biotehnička škola je jedna u nizu koja je posebno posvećena razvoju inkluzivnog obrazovanja i jedna od modela za sve one koji se tek priključuju projektu. Tokom trogodišnje implementacije projekta postigli smo rezultate koji su veoma značajni za sistem. Formirano je 13 resursnih centara za podršku inkluzivnom obrazovanju. Kroz program izgradnje kapaciteta zaposlenih u obrazovanju do sada je obuhvatno, kao što smo rekli, obuhvaćeno preko 8.000 zaposlenih iz 206 škola. Inicijativa Učimo zajedno polazi od strateškog opredeljenja da je inkluzivno obrazovanje osnovno pravo svakog deteta, ali je i bitna karika u razvoju pravednog i demokratskog društva.